Dobroveče, draga deco. Dobroveče, draga deco. Sada ćemo ja i Sofija da vam pričamo jednu priču. I tu majicu. O Ivici i Marici. E, sad dobro slušajte. Nekada davno živeo je siromašan stolar sa dvoje dece i ženom i njihovom maćehom. Bili su toliko siromašni da se često dešavalo da nisu imali šta da jedu. Pa je jednog dana maćeha rekla ocu da mora odvesti decu u šumu i tamo ih ostaviti. On se protivio u početku, ali mu je kasnije žena rekla da je to šansa za decu da pronađu bolji život i da će ih možda naći neko bogatiji ko će moći da im pruži sve što oni do tada nisu imali. Jadni otac je na kraju pristao, jer nije znao da maćeha u stvari mrzi njegovu decu. Taj njihov razgovor, slušaj sada, čula su deca. Znajući šta ih čeka, uputili su se do obližnjeg potoka koji je proticao pored kuće i brzo skupili vrećicu malih belih kamenčića. Slušaj kako su se dosetili oni. Posle doručka ih je otac poveo u šetnju po šumi, kao što je radio mnogo puta ranije. Deca su se kao obradovala da otac ne bi posumnjao da znaju za njegov plan, ali su sve vrijeme ostavljali bele kamenčiće po putu. Nakon nekog vremena otac je zastao iza nekog žbunja, a onda pobegao kad ga deca nisu vidjela i ostavio ih same u šumi. Jel čuješ ti ovo? Da. Same ostavio decu u šumi? Da. Ne. Kako je bilo tek rano popodne, deca su polako krenula da prate trag belih kamenčića. Sačekaj, bit će i slika. I do večeri su stigli kući. Da, ote biće tika. Biće. Otac i maćeha su bili vrlo iznenađeni. Deci su rekli kako je ocu pozilo, pa je hitno morao da ode kući. Deca su znala da ih lažu. Ali su rekli da nije važno, jer nisu bili daleko od kuće i da su znali da se vrate sami. Kad je biti tika, mama? Jer poznaju šumu dobro. Kad je biti tika? Još malo. Jel tebe zanima ova priča? Ne. Ne? Ne. Ali sad ćeš da vidiš šta će tek da se desi. Sad će nešto mnogo zanimljivo da se desi. Posle večere poslaše decu na spavanje. I maćeha reče ocu da ih opet ujutru, čim se probude, odvede u šumu. Ali ovoga puta još dalje kako ne bi mogli da se vrati. I ovog puta su ih deca čula pošto su ih slušala kroz vrata. I tako i bi. Rano ujutru otac ode sa decom. Ali pošto nisu imali vremena da skupe ponovo kamenčiće, deca uzeše po komad hleba i usput su bacali mrvice kako bi mogli da se vrate kao prošli put. Otac, kao i prošli put, ode iza nekog grmlja i onda pobeže, a deca pođoše da prate mrvice. Međutim, mrvice su pojele ptice iz šume i deca nisu znala gdje dalje da idu. Izgubili su se. Do večeri su lutali kroz šumu da bi kad je počeo da pada mrak vidjeli svetlo u daljini. Prišli su bliže i vidjeli da je dolazilo iz kuće koja je napravljena od čokolade, a sa prozorima od slatkiša. Jel možeš ti da zamisliš takvu kuću?
Da. Cijela kuća od čokolade. Pošto su bili umorni, uplašeni i veoma gladni, Ivica i Marica odlomiše po mali delić kuće i počeše da jedu. Počeli da jedu kuću. O Bože, sačuvaj. To je čula veštica koja je živela u kući. Pa izašla i pozvala decu da uđu unutra, da se odmore i budu njeni gosti na večeri. Da, i došao neko tu, neko da poređuje. I sad ćemo da vidimo šta će biti. Deca su prihvatila poziv stare bakice. Međutim, Ivica i Marica nisu znali da je ta bakica u stvari zla veštica koja jede decu i da ima kuću od čokolade da bi privlačila decu koja se izgube u šumi kako bi ih kasnije pojela. Čim su ušli u kuću, veštica je zaključala vrata da deca ne bi mogla da pobegnu. Ivicu je zaključala u drugu sobu da ga podgoji, a Marici je naredila da radi kućne poslove. Tako je prošlo nekoliko nedelja. Ivica je morao da jede sve što mu je veštica donosila od hrane. A Marica je po ceo dan čistila, prala i kuvala. Napokon je veštica odlučila da je vreme da pojede Ivicu. Bože, sačuvaj da pojede dete koji se ugojio, pa je naredila Marici da zagreje rernu. Ivica je pokušao da pobegne, ali se toliko ugojio da je bio prespor i nije mogao da trči. I uplašio te. I uplašio se, mnogo se uplašio. I dođe vuke. Čekaj, ne, ovdje nema vuka. Kada je rerna bila dobro zagrejana, Marica pozva zlu vešticu da dođe i pogleda da li je spremna za pečenje. I u trenutku kada se starica nagnula da pogleda u rernu, Marica je brzo gurnula unutra i zatvorila vrata. Za to vrijeme Ivica pronašao katanac, pa su zajedno zaključali vrata od rerne da veštica ne može pobeći. To je bio kraj zle veštice. Ivica i Marica ostali su da srećno i bezbrižno žive u kući od čokolade i da pomažu svoj izgubljenoj deci da nađu put do kuće. Ima neka tika. Pa naći ćemo posle sliku da ti pokažem. A šta sad kažemo? Laku noć, decu. Neću laku noć. A Čiča Miče gotova priča? Tatemo, tatemo, tatemo. A Čiča Miče gotova priča? Tatemo, kako kladija. Dobro. Laku noć, deco. Čiča Miče i gotova priča. Laku noć.